za anegdotu iz Bolonje, kad su ti tražili autogram pre treninga jer su te zamenili sa Liamom Neesonom? Pa ne, to mi se dešavalo više puta. Sad sam nedavno bio u Americi pa sam se slikao s jednom ženom. Ona je samo došla pokazala na mene kao Liam, ja kao yes. I ona stala pored mene, ova slika, ona se ovako trese. Jeste, onda je na televiziji bili, ne znam s kim smo igrali, komentator na Sky-u. Kaže da znate, ovaj desno Siniše, kaže, nije Liam Neeson, to je njegov pomoćnik, kaže, njegov brat i drug Miroslav Tanjeg. Da, pa delio sam u Bolonji, isto tako, dođe čovjek, gleda u mene, Liam, može, može. Ali ovo je bilo najjače sad u Americi, pa dođe, vidim, gledam, ide žena za mnom, stanula, ja kao, šta će ovo, bio vrka pa sa mnom. Aha. Ja kažem, matko, beži odavde, ja kažem, sad kad navali ovi stvarno će mi znam da je kad progovorim viš da ne znam ništa, neko će nas prebiti ovde.